51 odnos. Dat ćemo prednost pitima. Ok. To je to. Samo dve vata konstitucije. Vi niste popunjavali, zato što ste malo zakasnili, ali napravit ćemo sad na pauzi. Nije problem. Pita. Ko je pita? Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam. Jedan, dva, dobro se 7. Dobro, ok. Ajmo redom. Pita, koliko pojena? 87, vata 75, znači 12 bodova u korist. I kapa? Nešto usitno. 56. Znači, pita, vata konstitucija. Zapišite, pita, vata. Dalje. Vata 51, pita 62, kapa 54. Znači, kapa je iznad vate. Bodovno. Da. Znači, onda je pita, kapa. Ok, pita, kapa. Dalje. Izvole. Pita 84, vata 75, kapa 70. Ok, znači, pita kapa, tako? Po toj logici, kapa je na drugo mjesto? Ili je šta je? Druga je vata 75. A druga je vata, onda pita vata, pita vata. Dalje? Pita 77, kapa 72, vata 65. Dobro, znači, pita kapa, ok. Tu gde je velika razlika između pita i prvog donjeg sledećeg, to je baš jaka pita. I to može odmah sedi. Ako je mala razlika, onda je tu i mrtva trka, kažem. Između, recimo, pita i vata. Dobro. Dalje? Su ova druga dva vrlo blizu. Jedno iskače, a druga dva su ujednačena. Onda znači da ste, recimo, imate pitu, ne znam, 85, a... Pa znam. A kapa i vata su, recimo, ne znam, 60 i nešto. 70. Ok, tu ne. Što znači? I sad vi mislite, ok, ja sam samo pita, a šta sam dalje? Vreme će pokazati. U nekim situacijama ste više ono jedno, u nekim situacijama više ono drugo. To je to. Znači, neki put više iskoči jedan atribut, neki put drugo. Meni je kapa 73, pita 66 i vata 64. Znači, pita, vata. Da. Jesam dobro? Pita, vata. Ne, imam najviše kapa. A kapa? 73. Ali pričamo o piti sad smo kod pite. A samo kod pite. Dobro, što se ja nisam već izjasnila, pošto sam tek sad izračunala. Dobro, onda još uvek smo kod pite, posle ćemo pređemo na kape. Ima još pita? 100, pita 100, kapa 82, vata 63. Ovo još nisam čuo sad. Mislim, ja ne znam. Znači, 100 pita, a šta je ovo sledeće ispod? Kapa 82, sad ne znam koliko je to. Znači, pita kapa. Zanimljivo. Dobro, to je to što se tiče pite, tako? Ajmo kapa. Ko je kapa? Ok, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 5, 6, 7, 8. Ok, 8. Super. Ajmo idemo da redom. Znači, kapa koliko pojena? 73, pita 72, vata 66. 73, 72. To je mrtva trka? Da. Ok. Kapa pita. Kapa pita, ok. Ali stavite, da kažemo, blagi znak pitanja ili neku napomenu da to nije baš velika drastična razlika. Što znači da istovremeno imate i pitu i kapu u sebi. Šta to znači? Konkretno, ovo mala digresija. Kapa znači, građa kape je da je malo kabasta. Da je malo, ili ako je poremeće kape, što znači malo više kilaže imamo, ili su bucmasti, ili su teške kosti, ili građa je jako teža, ili tome slično, to je kapa konstitucija. Pite su normalne građe i otprilike to su sportske građe. Ljudi ili onako imaju sportiste otprilike, ili onako dosta su aktivni. Vata konstitucije su vrlo mršavi, sa izdržanim venama, koskama, koščato lice i tako dalje. Međutim, postoji razlika između telesne konstitucije i psihičke. Recimo, neko može da bude, recimo, fizički kapa, ali psihički pita. Znači ima oštar um, britak jezik, dobar je lider, može dobro da organizuje, može oštro da komanduje, vojnički i tako dalje. Ili imate ljude koji su malo na izgled, izgledaju, da kažemo, gabaritno, ali trče brže od vas. Recimo, to je znači kapa pita. Pita tu isto, ta vatra izlazi. To što je neko kapa,
Ne mora da zna, ništa tu nema ni loše ni dobro. Prosto tome je konstitucija koju je dobio rođenje. Naravno, to vremenom varira. Sa starošću ide više kao vati. Znači, polako kosti se, da kažemo, suše, kičma nam, tečno se suši, sve se nekako suši i kad se suši, onda se i hladi. I onda postajemo sve, da kažemo, sitni. Vata nas polako pritiska dole. I zato bol, kad osjetite bilo koji bol, to je poremećaj vate. Znači, bilo koja bol, u bilo kom delu, to je vata. Najveće bolesti postoje zahvaljujući vati. Znači, debalansu kretanja vazduha u telu. Vratit ću se na to. Znači, rekli smo, kapa, pita. I to je ta neka ideja. Znači, iako možda na izgled vi se ne bi možda učinili nekom da ste pita, ali recimo sad kad bi se ja pustio da ovde stanete pričate, primer, vi biste pokazali možda temperament. Sam upravo. Možda. Upravo sam. Znači, upravo to, ne mora sve, pogotovo ako nema izstreljen oko, ne mora na prvi pogled da bude to što je. Ali ispod toga, znači dok neko ne pregovori i ne vidite malo bolje korištanje, možda zna, može nešto ovako. Želim da pitam, ovde se misli na tu fizičku strukturu ili psihološku? Kao što vidite, ovde imate i pitanja i za jedno i za drugo. Pa zato je pitanje. Taj krajnji rezultat kad vi kažete da... On je, što znači da je to dosta blisko istini. Znači, i jedne i drugo, znači to je to. Ali u fizičkom smislu ili ovo drugo? I u jednom i u drugom. Sad, ako hoćemo baš precizno, pogledajte pitanja koje se tiču psihe i vidite poene tu kako ste sebe vodili. Da li sam nervozan? Da, nervozan sam. Šta je to? Vata, pojač. To je jaka vata, vazduh je pojač. Ljudi koji su nervozni, to je vata, to je treperavi, vrlo su uznemireni, stalno su onako, bojažljivi, u strahu. Vata konstitucija su stalno, ljudi su, pošto nema uzemljenja, ljudi koji su vata konstitucije, njima fali zemlja, onda su uvek kače za ljude koji su staneni, koji su sigurni, znaju šta on kaže, to i to. To je vata, to je ta priča. I ovdje vidite, partnerski odnos uvek je slično, znači konstitucija, ovi vazdušasti se lepe zove zemljane. Da, često. Možda ne fizički, ali psihološki ili već kako, zato što ovaj delo je sigurno, a ja znam da nisam siguran. Prema tome, zakačim se za nekog koji je siguran. Ok? Dalje. Jeste vi rekli? Ko je rekao dalje? Kapa, izvolite. Kapa 89, pita 68 i vata 56. Znači, kapa pita vata. To je postavka. Kapa pita, ok. Kapa pita, važi. Dalje? 71 kapa, pita 64. I vate nema? 44. A, vate je skoro. Znači, isto baš na zemlji. Nema nekih ekskurzije u kosmos, naučne fantastike, znači vrlo ste stameni, prizemljeni. To je to. Nema iluzija. To je ima. Šalim se, naravno da je uvek ima. Ok, znači vi ste još jednom kapa, pita. Da, kapa 71, pita 64. Dobro, evo samo da ispoštujemo dalje. Recite. Ja imam kapa 61, pita 59 i vata 55. Kapa pita su tu meni sve skošku jedna. I šta je vata? 55. E sad, kad imate slučaj da je tako blizu, recimo, kapa pita vata u razliku od poen 2, 3, to može, ima dve opcije. Ili imate trodošno telo, odnosno trodošni sistem, gde su sve doše izbalansirane, što je jako retko. Jako retko. Ili postoji mogućnost da moment kad ste popunjavali test je prosto tako ste bili nadahnuti. U tom smislu. Ili možemo kasnije da vidimo, možda ponovo da prođemo kroz test i tome slično. Pa da vidimo da li su to baš pravi odgovori. Neki put prosto u duhu popunjavanja popunite onako kako osjećate, ali u tom momentu se možda osjećate, ne znam, izvrsno. A kada nije ni do čega taj test, upitnik izgleda malo drugačije. To je to. U svakom slučaju, kapa je opet malo blago ispred i onda pita, tako? Kapa pita. Da, vata na kraju. Vata na kraju. 61, 59, 55. Znači, kapa pita. Tako. Ili imaš neko? Kapa. Kapa. Da. Kapa 53, pita 18, vata 19. Jeste vi preskakali neka pitanja ili? Pa da, vi ste rekli da ono... Dobro,
ono što da pišem. Čak sam mogu još da preskočim. Ok. Zato što su malo bodovani pojedini, ostane se preskakali. Znači,